Ima ona izreka, ne znam, otprilike tako ide, ako te neko jednom prevari, sram da ga bude. A ako te taj isti 2 puta prevari, još na isti fazon, onda sram tebe da bude. Tako da ja ne znam koliko puta su ovi otkupljivači nas, blago rečeno, prevarili ili, kako da kažem, prebacili su svu jad na nas. Da je već suvišno pričati, stvarno je suvišno pričati, one priče od niska cena, ovako, ovo odbijaju, ono odbijaju, tako da to je suvišna priča. Ja sam se okrenuo malo na neku drugu stranu i to će biti glavna tema ovog današnjeg videa. Znači, ok, žetva ječma, ali glavna priča je koliko je bilo pametna ona moja taktika, dobra ona taktika da minimalno ulažem u ječam. Znači, nisam prskao protiv bolesti, nisam prskao fungicidima. Jednu parcelu sam prskao sa prihranom zato što sam jako malo đubriva tamo bacio. Generalno sam svugde bacio samo onaj minimum đubriva. Negde nisam, na više od pola nisam bacao pre setve, nego samo u reju i to onako 170 kila, maks, između 150 i 170 kila po hektaru u reji jana, tako da to će biti glavna tema, da vidim koliko je bilo pametno to što sam ja minimalno ulagao u ječam, u stočni ječam. Tako da, ajde krenemo. Počet ćemo sa ovom najgorom parcelom. Ovdje je leglo nekih, pa ne znam, nija, 60-70% je legao ječam i nije mogao apsolutno da ustane. I kad je krenulo sunce, tako da vidjet ćemo. Ako ovdje bude dobar prinos, onda sam miran. Znači, odmah u startu ćemo saznati kakva nam je sudbina. Ovo mi se već dopada. Gle, nije mogao ovaj jedan lanac da uradi sa jednim bunkerom. Nadam se da zbog toga prazni, zato što nije stalo, a ne da je zbog nekog kvara. Ovo mi se ne dopada, u stvari dopada mi se, ovo mi se dopada. Tako da izgleda da nije loš prinos. Mislim, nije sigurno katastrofa prinos, a je sad dalje jako dobar ili je samo solidan, to ćemo da vidimo, ali ovo mi je, pazite, ovo kažem neki 60-70% je bio lego ječam. Tu kaže, jel ovako, smanjen prinos, treba da se računa, kako se zove, a prazni bunker, tako da ako ovdje prebacimo 5 tona po hektaru prinos, onda sam car. Idemo. Evo, krenuli smo drugu parcelu. Idemo, tempo ukupno 12, nepuni 12 jutara, 11,7, 11,8 jutara ima. Tako da mora gas da ide. 2 kombajna. Pa ne znam, sad vam procenim. Sad ću da pogledam koliko ima u traktoru nakon ove prve parcele. Ali inače mislim da je ovo vlaga sigurno dobra, čak i moglo je ovo ranije. Inače, ajde da se podsjetimo, ono malo pre je bio Axereal Etincel koji sam najgušće zaseo i taj je lego skroz, kažem oko 60-70%. Ovo je već bingo, ovaj nije lego, ali mislim većina stoji, ima tu na možda neki 5 do 10%, ali deluje mi slabije. Kratki su ovi klasovi, znači ovo kad ja brojim treba da bude 14-16, kako da kažem, spratova ili kako je to ide, a ovdje ima između 10 i 12, tako nešto. Ali ovo je gušće zasejano, tako da vidjet ćemo. I hektolitar je jako bitan. Od hektolitra puno zavisi, znači ta jedinična težina, specifična težina, kako se zove, samog zrna, koliko je, tako da vidjet ćemo. Kažem da ovako na prvi pogled Etincel mi izgleda bolje nego ovaj bingo, ali vidjet ćemo na drugi i na treći pogled. Visina je ok, negde skoro do kuka.
prošle godine bilo do kolena i šta ja znam, gusto mi ovo izgleda, da su kratki klasovi, ali i gusto izgleda. Tako da sad ćemo da vidimo, onaj kombajn je okrenuo jedan tamo nazad i već je bio pun. Sad ovaj je otišao nazad, sad ćemo vidjeti, ne vidim rotacija da mu se uključila. Tako da vidit će, ajde bacimo pogled prikolicu koliko ima. Evo, bacio sam pogled gore, prikolicu, pa pokazuje onako, pa sad kako može da se proceni, pokazuje onako nešto sitno preko 5 tona po hektaru, što je naravno, ajde, slabo, nije katastrofa, ali je slabo. S tim što, ajde, treba uzeti u obzir da je ta parcela, kažem, možda i 70% bilo na zemlji. Tako da, kako se zove, ok, ako je to najslabija parcela, onda će biti dobro. Ali ok, kažem, to je samo moja procena, hektolitar je tu. Hektolitar će reći krajnji rezultat, to moramo da sačekamo, a to nećemo saznati dok ne budemo izmerili. Tako da ovo su sve jako samo nasumične procene, ne jedan prema otprilike. Ajmo par cena iz rada. Evo ga, predali smo prvu turu. Dobro je. Dobro je. 6,7 tona po hektaru prinos. Hektolitar 66,3. Znači, odluka da ne prskam ječam sa nikakvim fungicidima i ne znam sa kakvim čudima je bila prava stvar. Znači, kažem, od ovog prinosa ima bolji prinosa ove sezone, čuo sam, ali jako malo bolje, znači neki 200, 300, maksimum 500 kila po hektaru ko ima bolji prinos, a za to ne vredi prskati zbog 500 kila plus 500 kg po hektaru, to nećete isplatiti s tih 500 kila sve što vas košta jedno prskanje, tako da prava odluka je bila. Pazite, ovo 6,7 tona po hektaru blizu mi je mog rekorda. Znači, a ovo je najgora parcela bila, ona koja kaže, vidjeli ste kako je, ona prva je bila skroz loše izgledala, lego je ječam, tako da verujem, nadam se da za ovo ostalo će biti bolje. Idemo sad dalje, jurim prevoz da predamo ječam, pa jurim nazad da snimim nešto, da vidim, da pokazujem gdje su parcele, tako da jako je velika jurnjava, ali probat ću
par dobrih snimaka da uradim, ali sve u svemu za sad obećava, idemo dalje. I evo, na redu je opet Bingo Ječam, treća tura. Samo ovo malo da snimim, da par reći da kažem, pa idemo da predamo onu drugu turu malo pre što sam pokazivao. Opet očekujem dobar hektolitar, kod Binga je dobar hektolitar. Ono što je bitno reći da je ovdje bio bačen stanjak, slabo sam đubrio, ali ima stanjak od pre 2 godine. Bačen stanjak, tako da mogao bi ovdje da bude dobar prinos. I ovdje ću slamu sačuvati za baliranje, pošto ovdje će ići detaljnina, ako sve ide po planu, još nisam siguran, pa da lakše pripremim i sve to za detaljninu, onda ću pokupiti slamu, izbalirat ću i nešto ću se dogovoriti, neku kompenzaciju. A sad daj samo par scena, pa begam za onim traktorom tamo koji nosi moj ječam, samo čekam malo da odmakne. Tako da nemam baš vremena i prilike da snimim danas neke dobre scene iz kombajna, jurim na sve strane, ali ja bolje da jurim na sve strane zato što ima jako puno da se preda nego da od dosade i od ničeg, zbog ničeg mogu da stojim i da zujim ovdje. Tako da hajmo. Evo predate i druga tura sa one moje najkvalitetnije parcele. Neverovatno isto, malte ne u gram prinos. Ovdje 3866 kg ispao po jutru, to vam je 6,7 nešto po hektaru, znači isto, možda 15-20 kg razlika u prinosu. Neverovatno, s obzirom da nisam ni ja najprecizniji kad bacam đubrivo, nisam ni isti dan bacao, tu je bilo blato kad sam bacao, onamo nije bilo blato, po suvom, ovo ono, i ispalo na kraju sve isto. Čak nije ni isti hibrid, ovo je više Bingo bilo, a tamo je sad ovo zadnja tura, ova velika, sve etincel bio. Tako da, nevjerovatno, ali hektolitar je malo bolji, 66,7. Znači etincel se bolje pokazao od Binga, definitivno. Tako da, ali prinos je isti, znači nevjerovatno taj dvored i ječam kako mi puno slabiji izgleda, međutim isto, na vagi isto. Nevjerovatno, tako da zadovoljan sam, jako sam zadovoljan. Hajde još jedna tura pa da vidimo, ne mogu neke snimke da napravim, jednostavno jurim na sve strane. Evo, ja mislim da, evo sad dok stignem napolje za par minuta da će biti već gotovo. Tako da, hajde vidimo.
gotov je stočni ječam nepunih 8 hektara. Imam još 3 prikolice da se predaju, idem sad to da odradim pa ću onda sabrati, oduzeti sve, malo razmisliti i onda ću dati završnu riječ, ali generalno dobro izgleda. Ova taktika je upalila ove godine, naravno zahvaljujući obilnim kišama u kasno proleće, taman kad je valjda bilo najbitnije, ali ajde predamo ovo pa da se saberim i oduzmem. Pada mraka, vetar sve jači i jači, ali nažalost samo vetar pokazuje nama tu u Vojvodini. Kiša svugde okolo, samo kod nas neće, evo već 4. nedelja valjda kako neće, ali to će biti neka sljedeća tema, nego odneli smo mi onu zadnju turu i prvo je krenulo onako da sam se uzim uzorak, to je ovo parcela i još jedna mala tamo, uzim uzorak i hektolitar 60,5, znači bilo je 66, preko 66, ovdje 60,5. Ja sam već počeo da psujem konje, pošto je ovdje konjski stajnjak bačen. Rekao, šta je ovo, kako tako, tu gde stajnjak najslabiji hektolitar. Međutim, posle se popravila situacija. Možda je hektolitar bio slab, ali zato količinski je tu najviše bilo. Znači, nevjerovatno, to mi nije jasno, ta korelacija. Ja sam mislio, prinos zavisi najviše od hektolitra, ali eto, ovdje je slab hektolitar, a dobar prinos bio. I samo na ovoj parceli oko 4180-4200 kg po jutru je ispao prinos, a ukupno kad sve saberem, sve ovo što smo radili, znači 3980 kg po jutru je ispao prinos, to je negde skoro 7 tona po hektaru, možda 7, to tako nešto, 7 tona po hektaru. Tako da ajde ukratko samo da kažem kako sam ja došao do ovog rezultata, znači centralna tema ovog videa je da ne neki rekordni prinos što nema niko drugi, nego neka zarada u ovim današnjim uslovima kad je niska otkupna cena. Znači prvo sam išao, kako se zove, osnovno đubrenje samo gde sam jako morao da znam da je jako slabo zemljište, gde slabo rodi sve, tamo sam samo išao pre pripreme zemljišta za setvu sam išao osnovno đubrenje samo 100 kg po jutru ili 170 kg po hektaru. Tanjiranje uglavnom na 2/3 sam tanjirao, samo 1/3 sam orao tu gde je bilo kukuruzište, a gde je suncokret bio tamo sam samo tanjirao, tu sam znači uštedeo i gledajte uvek tamo gde je suncokret bio, ako imate suncokret, ako nemate onda ne možete. Znači posle suncokreta je najbolje sejati ječam. Onaj najbitniji trenutak je posle, kako se zove, prolećno đubrenje, azotnim đubrima, to jako treba pogoditi trenutak pre neke jače kiše, znači minimum 10-15 litara kiše, pre toga treba da izbacite azotno đubrivo, ako možete ikako da pogodite, to je najbitniji trenutak u celoj sezoni kad je ječam u pitanju. I nikakvo prskanje, znači nikakvo prskanje protiv bolesti, fungicidi, ovo ono, ne zato što mislim da to ne treba, nego niska je otkupna cena, ne isplati se. Onda neki će reći, a bolest, zato ja uzimam novo seme, ne sejem sa tavana. Pod jedan, ako sejem sa tavana ili ko seje sa tavana, hektolitar može da se oprosti, bit će slab, je jedino ako ne znam kako se sve baš poklopi, ali uglavnom bude slab hektolitar. I otporniji su, novo seme ipak otpornije na bolesti, bolje to sve sigurno tokom cele vegetacije to bolje se ponaša, to sam primetio, tako da novo seme i posle bez prskanja te dve stvari zapamtite tako. I tako možete da računate na neku zaradu u ovim današnjim uslovima, a već sam pričao na početku da neću da pričam o otkupnim cenama, to je već izlizana tema, ne vredi se više baviti s time, s ovim se treba baviti kako mi to da nešto u svoju korist da uradimo. Tako da jedino što je ostalo u ovom videu, u ovom mom današnjem danu, da ja nazdravim ovom današnjem uspehu, jedno pice za živce, mada živci su danas ostali celi. Tako da
pošto svakako čekaju me dalje, da ne kaže, ajde ne bi da kvarim dalje stavke u ovoj sezoni, ali barem danas to da proslavim, tako da živali.